Ovo je Viktor uvatio hoboticu. Sere, samo je video, nije smeo da je uvatio. Tu je inženjer Miša. Kontroliša. Viktor mob vada hoboticu. Hoćeš mala kurac, napred ne smeš, nazad. Ali, ona je spremna da utjehne. Pobeći, uvati je. Rukom, uhenjao je. Veliki grof, čuveni mag. Šta je? Ukenjao je! Uzeo je pušku 6 metara! Pa dobro, ova nema, brate, krak, kako i kasa piva, murina. I ona prošla isto, nije imala krak. Reci šta je Viktor mobu lovio. A nju treba u stvari kurati... Maš, maš, maš drugom rukom. U to je treba... Ovo je Viktor mob sad. Škrge. Škrge je treba kurati.